snimak koji je isplivao na Blica, ostavit ću link tog videa u opisu svog videa, zaista je stravičan, tužan, jeziv, svega pomalo ima u opisu. Pravo iz kola, Miljana je prebačena na odjel reanimacije urgentnog centra, ubrzo se pojavio naravno i snimak koji je uznemirio milionski auditorijum, a na snimku se vidi da bolničari su odmah tu bili oko Miljane i dali su joj sve ono što je naravno potrebno. U jednom momentu Miljana je jecala u bolovima i plakala na sav glas: "Mama, mamice, ne mogu da izdržim bolove. Mama, boli me stomak, stomak, mama, mnogo me boli." Jecala je Miljana na sav glas. Lekari su posle Miljana odveli na sprat, tu nije bio dozvoljen ulaz, naravno, Mariji Kulić. Snima koji je isplivao na Blicu, imate naravno u opisu mog videa, pa možda da pogledate, šokirao je, zabrinuo, rastužio milionski auditorijum. Mnogi se nadaju samo jedno, a to da Miljana bude dobro, ali sudeći po snimku, izgleda da će zaista Miljana i biti bolje s obzirom da, hvala Bogu, živa je, a sve ovo ostalo i ti bolovi i sve što ide uz to će da se sanira, jer ipak je u rukama najboljih ljekara.